muta, curta muta, narodnog sukuta. Vekovima za njih zna se da nam, da nam osme kraze. Juče, danas, pa opet sutra. Živeli nam kurta murta, živeli nam kurta murta. A gdje si, što činiš? Evo, sjedim. A kako si? Odlično. A reči mi, što piješ na toliku slanku? Doktor mi je rekao da se držim što dalje od alkohola.